danas raspoložena, odlična odbrana je. Evo da čujemo tvoje utiske, verujem da si jako zadovoljna. Pa zadovoljna sam, a i nisam baš. Bila je dobra utakmica, sa igračice su dobro igrale. Zbog čega si zadovoljna, a zbog čega nisi? Pa zadovoljna sam zbog nekih odbrana, a zbog nekih nisam jer nisam dala sve od sebe. Šta je to što nedostaje u odbranama? Šta si to primetila? Pa iskustvo, pre svega iskustvo, veoma sam mlada i... Jesi imala tremu malo? Jesam malo. Veću tremu sam imala.